Ah, hajde, učitaj se. Ima 100% i ne učitava se. Čuje se muzika, evo ga. Ah, nemam interneta. Malo mi se troši. Istrošila se baterija. Moramo tako kroz ovu bušnu sobu. Da uđemo kod moja sestra. I da, ljudi, ovo je samo nastavak od onog početka da sam vam snimao na Squirrel. Evo nas. Da, evo, sad ću vam pokažem. I da, tako malo izmenio dekove nešto. Evo ga. Inferno level 2. Da. Al tamo nemam interneta. Evo, isključit ću zvuk. Od Clasha. Malo moja sestra za nometa. Snimat ću jednom opening. Kad nam dođe ovdje u klanu Clan Chest, skupljat ću. Molim se Bogu da dođemo 10 do 10, pošto nikada ne dođemo 10 do 10 i stvarno mi je posle žao. Ovdje će biti neki često, ja mislim da će... Vi mene vidite. Fokus. Prvi kokus. Da vidimo... Mislim da se ne vidim baš. Kako da se vidim? Ne znam, nije bitno, brate, ovo samo snimamo igricu. Evo ga, idemo u prvi battle za danas. Ne vem kako će ispasti. Frozen Peak. Neki tamo kinez ili šta je već, Japanac. Evo ga. Aha. Postavit ću odmah Wizarda. Ja, on mi je bacio princa. Tako da ja bacam na princa Peku. Evo ga. Brate, ova Peka slashuje. Moja level 4 je. Možda vi... Ne vidite, ali ja vidim. Stavio mi je Wizarda. Probam plavo. Ja moram da držim malo ovu kameru. Znam da je malo nestabilna i da malo tako to puckara nešto i to. To su samo tehnički problemi. Jednog dana ću to već i da popravim, ne znam kako. Pa ja ću moći da se, pa dobro, Witch mi je level 2, tako da Wizard mi je level 6, pre par dana sam ga level up. Ali brate, ova Witch stvara skeletone ko luda i sad ona umjesto, i sada Wizard da mi ubi, umjesto da mi ubija Witch, on ubija skeletone koje je napravila Witch i to je jako glupo. Na koji kran, ovaj, pošto ovaj znatno ima, stoji nešto, ima manje helta nego ovaj drugi. A ne Minion Horde, ne! Fuck! Hajde, treba je samo jednu bombu da baci, onda da dropa. Ja, poison. Ljudi, poison. Ljudi, ne. Ne, moram, ne, ba. Ne, bre. Čuti, ne. Ubiće me lik. Sad ću ja pretvaram da imam oko puk. Kada mi puk. Ja, bože, pa skoliko helta me sredi print level 3. Uvoj su ovo princa nešto malo... Gdje su ga remake-ali, jebemo. Uj, tako sam ružno rič. Ali, svište, baby. Moram ja drasti! Ne date mi drastem! Fuck you, igrice. Fuck you. Ne!